Hello everybody, dobrodošli u novi klip Dota 2 igrice Replay Commentary, ali jedan dosta poseban, s obzirom na to da je ovo Captain's Mode i finale Battle Kupa koji se igrao ovog vikenda, odnosno 23. jula. Kao što vidite, trenutno smo u drafting fazi, međutim ovdje u replayu se ne vidi baš kako to izgleda onako dok vi to draftujete. Međutim, teo sam malo da uhvatimo ovaj deo čisto da vam kažem par stvari. Znači, dosta je bitno kada igrate Captain Mode da znate da draftujete i da banujete. Znači, to je nešto najbitnije i bez dobrog drafta i dobrog bana jednostavno nemate šta ni da igrate. Tako da ja sam u svakom od ova tri meča koje smo igrali bio captain u timu i uz dogovor sa saigračima banovali smo i pikovali heroje. Evo vidite šta je na kraju bilo pikovano za nas i šta je bilo pikovano za njih. Prvo ću na početku, kao i uvek, da pogledam da nema tu nešto zanimljivo od announcera. Dr. Kleiner može i može i Bastion da bude ovaj mega kill announcer. I ovo je sve ok. Player perspective gledat ćemo na moj, samo da namestimo, evo ga. Zeus is here. Znači, biće ovo dug game, odmah da kažem na početku, tako da spremite eto neke grickalice, sokove, smestite se udobno i uživajte, jer ovo je stvarno bio nevjerovatan meč, pun preokreta i opasnog comebacka. Također na početku da pozdravim evo Joleta koji je igrao Miranu u svaka naša tri gamea i bio je dosta dobar. Također tu je i Bojan koji je bio naš mider, igrao Paka dva puta, jednom je igrao Tinya, zatim naš offlaner Timbersoul, dva gamea Timber i jedan game Phoenix. Zatim imamo i Kerija u vidu Stronga, pozdravi za tebe. On je igrao Spectre u ovom meču, a igrao je pre Svena i Ursu. Ja sam ovdje igrao Zevsa. U prethodnim gameovima sam igrao Warlocka i Bloodseekera. Planirao sam i ovdje Bloodseekera da uzmem, ali su ga oni pikovali. Treći pik je bio kod njih, tako da ostao sam ovdje sa Zevsom. Dosta dobar combo Spectre i Zevs i očekivao sam da će ovo da radi protiv njihovog tima. Tu je bio Bloodseeker sa ovim Blood Rageom koji kad god iskoristi ja bacim ult ili neki spell, on poprima mnogo više damage-a. Zatim Spectre u late game-u bi mogla dosta lako da se bori protiv Temple Assassin i Refraction ako uzme ovaj Radiance. Malo je bilo problematično što su imali Dazzle X lane, jer to je dosta težak lane da se izborite s njim u early game-u i kao što ćete vidjeti ovdje, mi smo imali dosta problema ovako na početku. Šta još da kažem, znači vidio sam da dosta vas je tražilo da ovaj klip snimim, znači što pre da se izbaci ovo finale, tako da evo sad ga radim, pola tri je ujutru. Moju noćnu kafu sam skuvao, palim Lucky, to jest cigaru i krećemo. Znači, čekao sam da daju one nagrade, pa tek onda da snimim klip i da usput napravim možda i neki giveaway, jer treba da dobijem 15 levela i svega toga, jer smo pobedili kup, osvojili smo. I po pravilu bi trebalo da dobijemo nagradu od 15 battle pass levela, effigy za bazu, emotikone za chat i još neke tamo zajebancije o kojima ću vjerojatno da govorim ukoliko nam Valve da te nagrade. Ali eto, znači čekao sam da vidim da li će to da bude, prošle ceo dan, još uvijek ništa nema od toga i eto, snimam klip. Dok sam još pod hajpom, moram da još nešto kažem. Znači, juče sam se tako super osjećao nakon one naše pobjede da prosto sam bio baš ono happy, uzbuđen,
neki čudan osjećaj koji nisam dugo osetio, nevezano samo za ovu igricu, i baš mi je to onako prijalo. Lepo je biti šampion, pa bar i u igrici na neko vreme. I vidjet ćete ovdje u ovom klipu kako smo mi to uspeli da uradimo. Toliko toga ima što mogu da pričam i da kažem, da ne znam odakle da počnem. Evo, vi ovdje možete da pratite gameplay, vidite moju perspektivu. Neću pretjerano da komentarišem ovaj early game jer je bilo dosta statično, ono što bi se moglo i očekivati. Također neću ni da pričam o spellovima i kako rade heroji, jer očekujem da onaj ko ovo gleda već to zna. Znači, ovdje će biti malo veće ono high skill level komentarisanja, gdje ne očekujem da baš svi od vas to ishvate što ću ja tu da pričam, ali oni koji su malo zbiljniji igrači, koji igraju timski, oni će znati da cene ove moje reči. Ovdje imamo jednu pauzu jer se Witch Doctor diskonektovao. Također, mislim da im je ovo malo pokvarilo igru. Uvek je loše kada se vaš saigrač diskonektuje u gameu da igrate 5 na 5 i pogotovo ako je finale. Mi smo imali problem sa Joletom koji nije uspio da se konektuje na startu ovog meča, ali s obzirom da su pravila takva da ukoliko igrač ne može da se konektuje, meč će krenuti bez njega i on neće dobiti AFK kaznu, već ukoliko uspe da se rekonektuje, moći će da se pridruži timu. Tako da to je dosta dobro od strane Valve što su uradili. Možda bi bilo samo još bolje da postoji pauza onda dok se loaduju svi, dok se ne loaduju svi da ne kreće meč, ali i ovako je dobro. On se dosta brzo vratio u igru, tamo smo ušli tu i zabrali heroje i on je stigo. Ali ovog Witch Doktora smo čekali duže vreme i primetio sam da je imao problema sa internetom. Tako da, ne znam kako to da shvatim, da li da to uzmem više kao srećnu okolnost za naš tim ili možda kao nepravdu za protivnički tim jer nisu bili tu praktično u mogućnosti da igraju na istom nivou sa nama. Ali ovo je Tier 5 bio kup, inače vidio sam da se dosta hejtera javljaju, jedan se javio hejter i rekao ahaha, Tier 5 kup, nubovi igraju. Međutim, on verovatno i ne zna, a i ne zna, brate, da Tier ide, znači, od najmanjeg do najvećeg, s tim što je najmanji Tier najmanji skill, a najveći Tier najveći skill. Imate od 3 do 7, znači Tier 3 je negde oko možda 1000 MMR, Tier 2 je 2000 MMR, Tier, u stvari, ajde da se ne bunim nija mnogo. Znači, ovaj, da kažem, Tier 7 je najveći Tier koji igraju verovatno oni koji imaju najviši MMR, a to je nek bude od 6000 pa do 9, znači oni će svi tu da spadaju verovatno u taj Tier, dok ovi sa Tier 6 skillom su negde igrači od 4 i 5k MMR, s tim što igrači koji su u Tieru 5 gde smo mi igrali, ukoliko budu dobro igrali u kupu i ukoliko osvoje, kao što smo mi osvojili ovaj kup i osvoje sljedeći, oni će nezavisno od toga da to jest nezavisno od toga s kojim su tajerom krenuli, njihov tajer će da bude povećan, znači skill level će da bude povećan i vjerojatno će da igraju sljedeći kup u višem tajeru. Tako da ne znači da ako vam je Tier 1 da imate najviše MMR. Znači, Tier 1 vam praktično znači da vam je MMR najniži i da vam je skill najniži. Dok Tier 7 znači da vam je tu najveći skill. A mi smo igrali Tier 5, tako da eto, vidite kakav meč posmatrate. I taj hejter što će da hejtuje tako na taj način da se smeje što je ovo Tier 5, prvo nek vidi, brate, o čemu priča, pa onda nek dođe da hejtuje. Dosta je lako uzeti i baciti hejt nečega, ali šta da se radi, ništa novo, to se viđa stalno. Witch Doctor se ovdje rekonektovao i mogli smo da nastavimo meč. S obzirom na to da je već 4 minuta, pala je noć i ovdje se otvara malo više prostora za ovog Axa da dajvuje.
može lagano on sad da uđe ovdje i da creep skipuje u lane-u, znači da se vrti ovako, uzima last hitove, ne možemo mi tu ništa mnogo da ga kontestujemo, evo ja ovako mogu dođem i da mu denajujem nekog creepa, međutim on dosta brzo tu skače na mene i ovdje konačno jedan malo jači ovaj fight gdje gubimo dosta HP-a i ja i Spectre, ali uz pomoć ovog drugog spela uspevam ovdje da nađem ward koji su imali u lane-u i praktično sam ovdje uzeo 100 golda za taj D-ward, iskoristio sam Tango da bi ga odmah onako uništio i plus smo im ovdje sad dosta otežali posao da divuju lane jer više nemaju vision ovamo što se događa iza towera. Ali nešto i bitnije od toga što se desilo u ovom gameu, to je da je naš offlaner uzeo First Blood na Witch Doktora. Sad nisam pratio točno gore kako se to desilo, možda je čak bio opet AFK, ali vjerojatno ga je i Mirana Arrowom pogodila i Timbersov ga je samo dokrajčio. Tako da First Blood za naš tim, 5,5 minuta toku igre. Isto moram da naglasim da u ovim 5-5 mečevima, pogotovo kada je ovako finale, dosta kasno će da se desi taj First Blood ili će možda da se desi mnogo rano, možda čak i pre nego što krene onaj horn. Ali ukoliko se ne desi mnogo rano, onda je ovako negdje posle 5-6 minuta. Ovdje imamo i jedan gank. Pak gankuje ove što divuju tier 2 tower. Ja tu pokušavam da klikćem što više mogu, nemam spellove, trenutno nemam manu više, ali uspevam da uzmem ovdje Dazzle-a. Mr. Dazzle je ubijen i ovim sam dobio gold za Arcane Boots, 6,5 minuta Arcane Boots, dosta brze da tako kažem. I kaznili smo znači ovdje taj njihov dive, to je dosta bitno, ovo u pub game-ovima retko ćete da vidite da vaš saigrač dođe ovako izrotira i gankuje. Više će da farmuje mid i da skuplja rune i tako to. Međutim, vidjeli smo da je ovdje Templar Assassin sad ostavljen na midu i da mu je dat dosta veliki prostor. Odmah sam iskoristio glif da smanjim damage na tower, jer s obzirom na to da je on, kao što rekoh, ostao sam na midu, dosta lako je mogu da nam uzme ovdje early tower, ali rekao sam ovom paku da ne brine previše i da je dosta dobro što je ovako gankovao, jer na taj način Spectre naš nastavlja da farmuje, dok s ovim midderom ćemo da se nosimo kasnije. Problem je ukoliko izgubimo mid, a izgubimo i ovaj lane, onda je to već veliki problem. Ja ovdje igram neku poziciju 5 Zevs u timu koji ne uzima mnogo last hitova, ne farmujem, samo pokušavam tu da budem pored Spectre i da obezbedim da ona može da farmuje koliko toliko. Međutim, kada se ovako nešto desi, tu je full creep wave naš naišao, X je kolovao, Dazzle bacio heal i onaj slow, još je X ovdje dobio 3 spina, ja mislim, čak ni Spectre to ne može da preživi i ovdje su oni prešli u vođstvo. Malo sam se ovdje zabrinuo, međutim, ipak je to dosta early game i ovakve stvari se dešavaju i samo sam ovdje nastavio da održavam lane, čuo sam ovaj katapult da ne dođe vamo da udara tower da bi Spectre mogla tu da ga last hituje. Brzo se on teleportovao u lane i čekamo ovdje Mirana gank, evo je Mirana dolazi i vidjet ćemo šta će iz ovoga da se desi. Inače Yole je imao dosta dobre eroe na Mirani, postavio čak i ovdje jedan ward. O, ja ovdje baitujem, znači nisam rekao na početku, ali mikrofon sam koristio ja, Yole i ovaj Buck. Mislim da je i Strong povremeno koristio mikrofon, tako da smo se dosta dobro sporazumevali, dok je Timbersaw samo koristio chat. Ovdje kažnjavamo još jedan dive, ubijamo Exa i svega ovoga, dobijamo i rotaciju od Witch Doktora, tako da nije to loše prošlo. Zaboravio sam da imaju Bloodseekera, tako da sam ovdje previše dugo ostao u lane-u na low HP i dao sam njemu sad ovdje bonus damage i movement speed gore i vjerojatno je zbog toga i uspio da ubije Timbersova, tako da to je problem malo sa Bloodseekerom i čekao sam ovdje samo valjda da dam Spectre manu
i da idem nazad u bazu, to je to. I da uzem još malo experience, falilo mi je tu još nekih 200 experience za level 6 i s obzirom na to da je bilo 9,5 minuta, mogao sam da kupim onaj item što daje dodatnih 400 experience, evo ga. Samo sam čekao da siđe sa cooldowna. I krenuo sam nazad u bazu, ovdje gledam Bloodseekera, vidite koliki mu je movement speed i damage zbog toga što sam ja na low HP, ali jednostavno takve situacije se dešavaju. Također se dešava i to da ukoliko pustite Templar Assassina mid the farmu je free, ona će eventualno da vam uzme tower u jednom trenutku, što se i desilo. Izgubili smo prvi tower, 10 minuta je bilo, ali to je i očekivano. Također samim tim se otvaraju nove mogućnosti. Ovdje sam bacio jedan ulti jer je pak počeo da spamuje ulti, ja bacim ulti, ja nisam ni znao zbog čega, ali eto. Pričat ću kasnije i o tom našem odnosu u timu u određenim trenucima koji, iako je bio dobar u prvom i drugom gameu, u ovom trećem je bio dosta čudan u određenim situacijama i prvenstveno zbog ovog paka Bojana koji je pokušavao u određenim trenucima da preuzima kontrolu u mečevima i da naređuje meni šta da radim i Mirani, Spectreu i Timberu. Znači, kao da je u jednom trenutku odlučio da on krene, brate, da radi ono što on hoće i da on, brate, nosi ovaj game. Bez obzira na to što sam ga ja zvao u moj tim, brate, što sam ja kapten u ovom timu i što zahtevam, brate, da ono što ja kažem da se sluša, brate. Ne, on je krenuo i počeo je, brate, da izdaje naređenja i da radi neke stvari koje ničemu nisu koristile, osim da stvaraju zabunu, nervozu u timu i umalo smo izgubili meč u jednom trenutku zbog toga. Ali o tome kasnije kad dođemo do te situacije. Ovdje vidimo da sam iza Timbera, znači možda primećujete način na koji igram, ne pojavljam se previše u lane-u, ali sam tu da ispratim gank i sve, čekam spellovi da mi siđu sa cooldowna. Evo je ona situacija o kojoj sam pričao malo pre, Bloodseeker je bio pod onim svojim Blood Rage-om i ovaj ogroman damage koji sam ja iskoristio za njega jednostavno nije mogao da izbegne i ovo je bilo totalno vredno. Svi smo podijelili experience ovdje, naš 4 heroja, i uzimamo tower iz svega toga. Ne znam zbog čega protivnici ne vrše ovdje nikakav TP rotation u vidu X-a. Ovdje X vrlo lako može da se teleportuje sa Dazzle-om i da defaju ovaj tower, međutim odlučuju da to ne rade i uzimamo tower, Timbersaw ga last hituje i ja se odmah ovdje sad vraćam na mid jer vidim tu da ide full creep wave, moram to da ispratim. Ne želim da ovaj Tier 2 tower bude previše oštećen ovako rano i još dosta tu experience dolazi u vidu ovih creepova. Ukoliko nisam uzeo svaki last hit, nije bitno, bitno je da sam bar dobio experience za full creep wave i imam dovoljno golda da napravim, to jest da krenem da pravim sljedeći item, a išao sam na Aghanim Scepter. Nisam teo da pravim nikakve mobility iteme ovdje, teo sam da što ranije moguće imam što veći damage za fight. A to sam planirao da uradim u vidu Aghanim Sceptra i Refresher Orba. Tako da ukoliko nekad, to jest ponekad zna da mi mnogo dobro krene i da te item imam mnogo rano i da jednostavno protivnici ne mogu da se izbore sa tim ogromnim damage-om, pogotovo kada dodate i Spectrov ulti na sve to. Evo ovdje sam bacio još jedan ulti, ali nije bilo dovoljno, mislim da su previše divovali dole tower ili tako nešto. Ali to je bilo sve od mene što sam mogao da uradim, nažalost nije bilo dovoljno, ali opet to je bio jedan fight koji nije bio potreban, a koji je vjerovatno inicirao pak, odnosno Bojan. I zbog toga sam počeo tu već polako da se ljutim. Ali to je ono što krasi, znači, ovaj mod i ovakav vid igre kada igrate 5-5. Znači, morate da se borite sa protivnicima, ali morate da budete i smireni unutar tima i da donosite pravilne odluke za svoj tim i da pravilno reagujete na stvari koje se dešavaju.
Ovde sam video da pak opet je dole došao, znači bio je dosta nestrpljiv da nešto uradi, iako nije bilo potrebe za time, ali evo ga, ovde se otvara novi fight gde oni imaju full team, znači ovde se borimo 4 na 5 i plus imaju dve iluzije od Templar Assassin. Ovde sam ja pogrešio što sam ušetao u Silence, ali stvarno nisam znao koja od ovih iluzija je prava. Imali su ovde i Ward, evo vidite, kad sam bacio ovaj drugi spell, otkrio sam ga. Paka je ubila iluzija sa ovim psi blade-ovima od Templar Assassin i praktično nas je Templar ovde počistio sve. Iako smo mi uspeli da ubijemo i Tezela, i Exa, i Witch Doktora, ipak ovo je bio fight koji je njima doneo ogromnu prednost. Morana nam je čak i dala ulti, ali nije bilo dovoljno, izgubili smo i tower i u ovom trenutku, evo baš ću da pogledam i ovaj net worth, da vidimo graf kako ide. U experience-u smo dosta pali, znači oni su ovde bili u prednosti, takođe i net worth se stropoštao načisto. I bio sam malo zabrinut, ali opet ne mogu mnogo da se snowballuju. Ovde pričam paku Juriga, brate, Juriga, ovde sam video da je iskoristio Blood Rage ponovo, tako da sam bacio ulti i bacio sam i drugi spell na njega i to je bilo sve što je bilo potrebno da se ubije Bloodseeker. Ovde je greška paka, nije morao da iskoristi onaj svoj prvi spell, preživio bi, ali Templar Assassin je bila i dalje tu i ja sam došao, imao sam i Dust u inventory. Iskoristio sam Dust, ovde smo uspeli da divordujemo i na ovaj način radimo jedan comeback. Vidite, Timbers ovo je bio tu tankovao u prvim redovima. Ubio je dvojicu, ovde Dazzle nije uspio da se teleportuje, Mirana ga je stanovala i ja sam ga samo dokrajčio ovde, tako da vrlo brzo smo uspeli da se vratimo u meč nakon onog pa da kažem Team Vipe-a. Sad smo mi njih definitivno Team Vipe-ovali, pobili smo ih sve. Imali smo i heroje koji su preživjeli u vidu mene, Timbera i Mirane. Tako da iz ovoga sam izašao sa više od 2000 golda i bio sam na dobrom putu da napravim jedan brz Aghanim Scepter sa level 2 ultijem. Nije ovo baš bio neki Symphony of Skills, ali evo vidite još jednu situaciju ovde. Templar skače na paka i očigledno je da se video ovaj Meld Strike da ide na njega, on nije iskoristio Phase Shift za to. Nije čak iskoristio Phase Shift ni za drugi attack koji je mogao da ga ubije, nego se vraća nazad i kaže, i pričamo onako na mikrofon, kaže ujebote koliki damage, dva last hita, brate, ovo je previše isfarmovao na Templar Assassin i u ovom trenutku je počeo da bude dosta negativan i da mnogo veliča Templar Assassin, kako je on nemoguće da se ubije, kako je on previše isfarmovan, kako ga u dva hita, brate, ostavlja na 10 health-a itd. Znači, dosta je počeo da širi neko negativno raspoloženje. Mirano je uvek za svaki ulti, brate, koji iskoristi što si sad iskoristio ulti, si ti normalan i tako te stvari. Ali, opet, verujem da je bio malo i nervozan, nije mu baš išao ovaj game, bio je dobar na Tainiju pre, bio je dobar i na Paku u prvom gameu, ali ovaj game ga baš nešto nije hteo i vidio sam da se plaše dosta od Templara. Međutim, ja sam mu rekao, nema veze, pusti ga on, čak i ako farmuje dobro, brate. Mi ćemo u jednom trenutku da ga ubijemo i dobit ćemo dosta experience-a i golda za to. Sve što je bilo potrebno to je da me sluša. Ovde vidimo još jedan dobar group up gank na Templar. Dust nosim, bacam. Dosta je bilo bitno da imamo taj Dust. I ovde gank bang na nju, ubijamo je. Timbersaw je ubija. I koristimo čak i Spectrov ulti, koji ovde nije bio potreban, kad malo bolje razmislim. Ovo mi smo trebali da tu jurimo i da se borimo. Trebali smo da denajemo top tower, koji u ovom trenutku imao 10 health-a, ja mislim. Ali to nismo radili, ja čak nisam ni pogledao koliko je ostalo health-a, niko nije. Ali dosta je bilo bitno da taj tower denajemo. Međutim, dalje smo bili grupisani tu. Uzeli smo i mi njima samo onaj gore top tower za 20 minuta, a oni su nam očistili
dva ova Tyrian Towera i ovaj gornji je ostao na 10 health-a. Ovdje vidimo Puck da koristi ovaj phase shift za ovaj silence. Vjerovatno je shvatio ono što sam mu rekao malo pre, da mora da takve spelove gleda da izbegne ukoliko želi da bude bolji igrač, znači da usavrši svoju tehniku, mehaniku i ostalo, reakcije na to što se dešava oko njega, jer taj spell ne zahteva manu, ne zahteva, to jest nema ni neki mnogo veliki cooldown, a može da spreči da budete silencovani, da budete stanovani, da vam donesu ogroman damage kao malo pre iz onog meld strike-a, i sve je to stvar refleksa. Ovdje vidimo još jedan fight učinje, skaču na Timbersova, ja čistim brzo ovdje creep wave sa svojim spellom, nemam za ulti, vidite, imam znači manu za još jedan ili dva spela eventualno da bacim ili za teleport i odlučujem se ovdje da se teleportujem nazad kako bi mogo sa ultijem da nanesem što veći damage. Evo, čekam ovdje čim siđe sa cooldowna, tj. Čim budem imao manu da ga iskoristim, ali onda su i ovi moji saigrači trebali da gledaju šta sam ja uradio i da se teleportujem nazad. Također, znači vidli ste, ja se iz ovog fajta izvlačim i bežim. Ovdje je jedan nesrećen kask, mislim da je ovdje Spectre kriva. Čim čujete da Witch Doctor kaže look at it go, ili čim čujete kask, uopšte ne želite da se približavate vašem saigraču dok se ne završi to trajanje, ali on je tu izašao iz ovog foga i onda je Timbersaw bio chain stanovan i ubili su ga tu. Također su uzeli i last hit na ovaj tower što sam rekao malo pre. Evo vidimo Dazzle ovdje, imam 3. Da, jednu sekundu, možda sam mogao da castujem ovo da mu prekinem teleport, ali nisam stigao. Ali bitno da sam vidio da je postavio ovdje ward i divordovao sam. Volio bi da postoji statistika koliko wardova možete da divordujete, tj. Koliko ste ih divordovali u gameu. Zeus je dosta dobar za to, obično imam i Quelling Blade na njemu da mogu sa ono jednim, iz jednog pokušaja da ih skinem. Ali ovdje nisam teo da pravim taj item. Mirana je iskoristila ulti ponovo. Znam da se i ovdje ovaj Bojan mnogo ljutio za ovaj ulti. Što si iskoristio ulti majmune i tako to. Znači, te stvari u timu, brate, ne treba da se dešavaju. Ovaj mu kaže posle, napuši kurac, ti će mi pričaš kada iskoristim ulti. Ne znam ja kako je sve već išlo. Možda sam i ja psovao, vjerojatno i jesam u toku ovog gejma. Ali to je sve u afektu i u želji da se pobedi i da se igra što bolje i da se spreče greške. Također i kad sam video da počnu previše da me napadaju, pogotovo ovaj Bojan, ja samo kažem u redu, u redu. Kažem samom sebi da se iskuliram i da probam onako hladnokrvno i iskusno da reagujem na tu situaciju, jer znam da ta svađa neće nikuda da nas odvede, nećemo moći da pobedimo na taj način i znam da sam po sebi takve stvari mogu dosta da mi stiltuju, jednostavno mogu da uzem i ovom trenutku da krenem da fidujem mid bread. Jednostavno neće da mi bude bitno. Ali sam gledao da budem smiren, kao što sam bio i do sada, i da probamo da ovo zajednički pobedimo. Također možda vidite ovdje u fontani ovo Dota 2 što piše plavo, znači to je bio naš logo koji sam ja izabrao za tim. Tim se inače zvao Legends of Dota. Teo sam znači da bude malo onako, da ima više smisla. Da bude, znači, Legends of Dota, u smislu da smo mi koji igramo legende te igrice, a plus da ima i konotaciju na League of Legends, da bude onako malo i intriga, znači, Legends of Dota, nemam pojma, znači, nisam previše dugo nešto smišljao ime za tim, ali mislim da je ovo bilo super i sve je bilo velikim slojima. Ovdje vidimo jedan dobar fight. Killing spree, odmah čistimo Axe-a i Dazzle-a na početku. Ja sam vidio Witch Doctor da je tu piše na high ground i odmah ga rockam, brate, sa ovim svojim spellom. Templar Assassin mene fokusira, ali nije uspio da me dokrajiče. Ostao sam na 250 health-a i imam 4 warda u inventoriju. Vidite sad ovu situaciju, postavljam ward i ovdje znam da imaju trap i vraćam se sad nazad. Čisto da ih zavaram dok imaju vision, da se vraćam nazad, da ne idem ovdje da wardam, brate, u rush pit. Da me znači ne vide gdje sam otišao sa 3 warda i ovdje postavljam ward koji definitivno neće da bude otkriven, mogu da se kladim u to, a daće nam vision na njihov bot lane, na ancient i tu oko Roshana i oko njihov secret shop. Znači vidjet ćemo što se dešava narednih 6 minuta, ali
dosta je bilo bitno što sam na taj način tako odigrao. Ubio sam im zamku i samo sam se povukao nazad da pomislio da idem u džunglu svoju, a u stvari sam otišao vamo i vodovo. Bloodseeker je trebalo da se respawnuje ovdje za 2 sekunde i odmah sam se teleportovao nazad da mu ne bi dao dodatan movement speed i bonus damage zbog toga što sam bio na low HP. Ostalo mi je još 2 warda da postavim i krenuo sam da pravim ovdje prvu komponentu za refresher. Uzeo sam teleport, obavezno kad igrate protiv Bloodseekera morate da imate teleport. Kada ste u bazi i ako se teleportujete na lane morate kupiti 2 teleporta da imate u inventori, znači jedan da stignete u lane i ovaj drugi da vam bude u inventoriju u slučaju da vas gankuju ili kada se neki fight dešava da možete da se teleportujete iz njega. To sam također napominjao sa igračima, također ovom paku sam, to jest bili smo mu rekli da pravi Aghanim Scepter jer on sa Aghanim Scepter kad iskoristi ulti stanuje sve protivnike na 4 sekunde čak i kroz BKB, on je rekao nisam znao za to. Čak i ako igra pak. Ovdje kreće sad jedna... kako da kažem... Kreće jedan deo igre gdje oni koriste prednost koju imaju na Dire strani, a to je Roshan. I ovo je prvi Roshan u nizu koji će oni uzeti u ovom meču. Međutim, nije to bilo toliko strašno. Obično tim koji uzme Roshana i ide sa Aegisom dosta često može da pogreši u strategiji i u načinu na koji će da odigra sa tim Aegisom. Nije sve u tome da vi uzmete Aegis i onda praktično ste neuništivi, morali vas ubiju 2 puta. Znači to apsolutno nije tačno i ja bar znam kako da se nosim s tim stvarima. Ovdje vidimo znači taj njihov push sa Aegisom, ja pričam Timberu, bacaj čakre, čakre nek se vrte tamo čim dođu, brate. Ovi ostali su smokovani, Bojan je smokovan, teo je Dida da se bori, brate, tamo gdje oni izlaze iz Rosh Pit sa Aegis. To nikako nije fight koji hoćemo da uzemo i znam da su u ovom trenutku mnogo ovdje počeo da se ljuti što ga mi ne slušamo, što ono će da uradi i tako to. Dok ja u tom trenutku se teleportim na bottom, pušam ovaj lane, gore naš lane na top automatski puša tower, dok oni tu na midu nemaju creepove, jer čakra, brate, i ovaj moj prvi spell to očisti, brate, za sekund i oni bez creepova ne mogu ništa tu urade, čak i ako imaju Aegis. Međutim, insistiraju, brate, na fightu, ovi moji, vidite da smo se ponovo smokovali, ja ću ovdje da očistim ovaj trap i kažem Spectru da farmuje ove creepove. Uopšte znači ne treba da se borimo sada, čak i ako imamo moj ulti dostupan, imamo znači i Miranin ulti, tj. Ovo je Spectrov ulti, nije potrebno da uzijemo ovaj fight sa Aegisom, čak sam rekao sa igračima, mnogo je bolje da za to vreme mi farmujemo, brate, što više moguće i da sačekamo da Aegis prođe. Evo, vidjeli ste koliko su oni imali od tog Aegisa i pusha, ništa nisu uspjeli da urade, naš lane je pushao bottom, pushao je i top, gore se neko teleportovao da defa, Templar Assassin mislim da je bila i Bloodseeker, jednoga Bloodseeker top gore, vidimo ga, sa Dazzletom. I to su situacije u kojima mi možemo da steknemo prednost. Ja to pratim na minimapi šta se događa i odmah idem top, jer sam vidio, znači ovaj je na mid Templar, X mislim da je bio bottom, a gore sam vidio 2 igrača i imamo, znači evo tu je i Spectre, tu je i Timber, a vidite pak gde je, brate. Ja sad pričam paku na mikrofonom, što vi mene slušate ovo, ja kažem, viš ti gdje treba budeš sad gore top, brate, jel vidiš? Znači evo ja sam došao tu, on je vrlo lako tu mogao dođe sa svoj prvi spell i ulti i da ubijemo ovdje lagano, brate, nekog, a on dolazi zadnji, naš mider koji treba da radi inicijaciju u fajtu, on se, brate, tamo svađa sam sa sobom što ga ne slušamo, a neće evo vama da slušam mene, brate, šta mu pričam. Volio bih da može, brate, da se, to jest da vi možete da čujete kako je išao taj naš razgovor, kako je išla naša komunikacija u timu, ali nisam snimao live, tako da to, nažalost, nikada nećete moći da znate. Znači ovi što su igrali u timu i vjerojatno, ukoliko ste subscribe-ovani kod mene, Strong, ovaj, znam da jeste, za Bojana i za ovog što igra Timbersova ne znam i za Jole to isto znam da je subscribe-ovan, možete i vi dostaviti znači svoje mišljenje o ovom meču dole, onako možda bude i kritično, možda bude da napišete šta vam se sviđalo u ovome,
Da li ste nešto naučili svega toga i ne znam, čisto da podelite svoje utiske u komentaru, brate, povodom toga što smo osvojili kup i način na koji smo ga osvojili i šta smo mogli tu da uradimo bolje. Ovde sam ja mogu da uradim nešto bolje, a to je da uopšte ne farmujem ove kripove, nego da se vraćam nazad, a ja ih farmujem. Vidio sam da me genkovala Templar sa onaj trap, znači vidio sam trap na trenutak dok sam polazio i znao sam da je tu i znao sam da Tower ima low HP, ali sam dosta ovde izglupirao. Međutim, ništa se ovde preterano ne dešava do ovog trenutka, ovde postaje dosta zajebano. Ovde je, znači, tek postalo zajebano. Znači, mene su burstovali mnogo brzo, nisam stigao da bacim nijedan spell. I plus smo buybackovali paka na sve ovo, međutim, jedna srećna okolnost je bila da je Templar sa Aegisom pušao Tower i onda kad mu je stekao Aegis, Tower ga je atakovao i izgubio je svu regeneraciju HP-a i manu u tom trenutku. Tako da, Aegis u ovom momentu im ništa nije značio i dosta im je ovde propala ta ofanziva koju su imali. Međutim, kupili smo sebi vreme, rekao sam Spectre da se ne buybackuje, pak se buybackovao, dosta ga je to koštalo u toku daljeg u toku gejma dalje, jer nije mogao da baš da napreduje sa itemima. Međutim, taj njegov buyback je sprečio da mi u ovom trenutku ne izgubimo mid barake. Spectre sam rekao da se ne buybackuje, čak i da izgubimo mid barake, Spectre ne sme da se buybackuje jer neće da ima gold i nećemo da imamo nikakvu mogućnost za comeback. Ali s obzirom na to da su oni ovde pušali sa Aegisom, da su probali da nam uzmu mid barake, a mi njima još nismo uzeli ni tier 1 tower, krenuli smo ovde na all in, svi zajedno da probamo da uzemo ovaj njihov tier 1 tower i da otvorimo malo mapu, a i njih da sprečemo da toliko brzo engage-uju u fightove. Znači oni vrlo lako mogu, evo sad je već 32 minuta koji igre, vrlo lako mogu da čak i ako ih vipujemo, team vipujemo, da se buybackuju, da se teleportuju na ovaj tier 1 tower i da mnogo brže stignu u fight ili u push. Ali sa ovim towerom koji pada, drastično im smanjujemo mapu, map control i mogućnost da tako nešto rade. Sad imaju samo tier 2 towere i to sva 3 towera, mi imamo samo na bottom i top lane-u, na midu nemamo više, ali to je dobro. Sve dok imate tier 2 towere i dalje ste u igri, jer ne mogu da vam počiste bazu skroz i uvek možete brže da stignete u fight ili push. Konstantno se vrši pritisak na njihov top lane, što je dosta dobro. Ovde je još jedan pokušaj nekog ultija Miraninog, to jest ne pokušaj nego ga je ona već iskoristila za neki gank koji ja ne znam šta je ovde trebalo uradi. Ali isto znam da je Bojan dosta često spamovao, znači ajde ulti, ulti, ajde ulti, ulti. I sad ja ne znam da li on priča meni ulti, jer je moj isto globalni ulti, da li priča Mirani da ulti, možda mu treba nevidljivost, da li priča Spectre da ulti, jer možda naprave neki gang zajedno. Stvarno mi nije bilo jasno, znači on je samo zahtevao, ajde ulti, ulti, šta čekaš, ajde ulti, brad. Što i nije baš najbolje. I plus, moram da naglasim, znači, ovdje sam uspeo nekako to da istrpim, ali on je igrao sa slušalicama i sa, to jest, sa mikrofonom i sa zvučnicima. Nije koristio slušalice sa mikrofonom, znači igrao je sa mikrofonom i sa zvučnicima. I to je igrao na open mic party, jer sam ja tako rekao da kogod ima mikrofon, da nameste svi da bude na open mic. To znači da čim pričate nešto, odmah se čuje, brate, šta pričate, ne mora držati dugme. A on, s obzirom da je igrao na sluške, kad god ja ili Jole nešto kažemo, to se čuje, brate, dva puta. I sreća je pa mu je bio tih mikrofon i da to nije dolazilo toliko do izražaja. Ali je u određenim trenucima stvarno bilo postajalo, kako da kažem, nelagodno. Jer kada vi non stop slušate
ono što vi kažete, pa ga čujete još u pozadinu na, na mikrofon vašeg saigrača koji u istom trenutku pokušava i vama nešto da kaže. Pa čak i ako još ovaj Jole se ubaci i oće i on nešto da kaže, vi čujete i njega u tom trenutku. Znači to je dosta loše, dosta loš koncept i nije dobro za tim. Jednostavno to nije dobro za tim, ali uspjeli smo nekako da se i sa tim snađemo. Bez obzira što Timbers uopšte i nije koristio mikrofon i što je Strong, mislim, tu i tamo pokušavao nešto da kaže, ali nisam bio siguran šta. Eto, još jedna stvar koju želim da napomenem. Za to vreme dok sam ja ovo pričao, izgubili smo naš Tier 2 tower na top lane-u i probali su ovdje da pušaju Tier 2 tower na bottom lane-u, ali sam ja rekao sa igračima da ovaj Tier 2 tower moramo da branimo ukoliko dođu i ovdje se ja štekam i čekam ih da vidim da li će da probaju da ga uzmu i ukoliko krenu da se bore tu, mogao bih ovdje vrlo lako da uđem u lane i da pobijem ove creepove, da im prvo ne stignu creepovi za push, a drugo, uvijek mogu i da se teleportujem i da iskoristim svoj ult. Evo vidite, ovdje ću malo ove creepove da im nanesem neki damage, da rasteretim lane i da iskoristim ulti jer smo vidjeli da se tu odvija fight u rush pit. Dosta dobar fight, dosta dobar timing, ovdje kontestujemo ovaj Aegis i borimo se, međutim, fokusiramo ovdje naša četiri heroja na ovog jednog, dok ovi gore na high groundu Dazzle i Witch Doctor uspevaju da izbacaju full combo spell i da X sa, evo koliko ima ovdje, 100 healtha, koluje, brate, ceo naš tim. Timbersov iskoristio suicide ovdje na high groundu, Spectre je uspjela da se teleportuje, ali stvarno je bilo klač odigrano od strane X-a, znači moram da pohvalim i protivničke dobre poteze, ne samo da pričam o našim greškama, znači stvarno su lepo odigrali, sačuvali su X-a, možda su sačuvali X-a i sa ovim Grave-om Dazzle-ovim, nisam stigao to da vidim jer su bili na high groundu, Witch Doctor je sa high grounda bacio ulti, Dazzle je healovao sa high grounda i X je pobegao na high ground. A mi smo uspjeli za to vrijeme samo da ubijemo Bloodseekera na početku fajta i da burstujemo ovaj Aegis drugi koji su uspjeli da uzmu. Ovdje sam rekao Timbersu bacaj čekre, on ovdje čak nije ni uhvatio ovu iluziju sa čekrom, ali dobro. Probali su, znači, tu da probiju mid, Spectre denajovala tower, to je bilo dosta dobro. I u ovom trenutku se svi respawnujemo i taj njihov push polako se gasi. Dok naš ovaj tim i kompozicija polako postaje jača, gde Spectre, znači, evo, uzima Radiance i ovdje polako dostižemo, znači, zahuktavamo se, znači, ovo je već period gdje naš sastav i ova kompozicija tima može da krene u fajtovi. Ono dok je bilo u početku rano, gdje je pak zahtevao da srljamo, brate, u te neke fajtove, kao i ovdje što zahteva da ga pratimo. Znači, možda ste vidjeli, hteo bih da vratim ovo unazad, da replay i sve da posmatramo detaljno i da analiziramo. Međutim, možda se pokoči, brate, i tako nešto, ne smijem da rizikujem. Znači, samo ide ovako tečno šta se događa. Ako stignem da ispričam, stigu sam, ako ne, šta da vam radim. Znači, bili smo smokovani i ja sam rekao, idemo na Bloodseekera dole da ga gankujemo svi, brate. I krenuli smo svi i on je vidio Witch Doctora da prolazi na mid. Ne, juri Witch Doctora i kreće na Witch Doctora, brate. I onda ovdje Jole kaže, jedan levo, jedan desno, brate. Znači, stvarno je bilo užas. Ako sam ja rekao, idemo na Bloodseekera svi, brate, idemo na Bloodseekera svi. A nećeš ti da vidiš Witch Doctora koji prolazi mid, brate, i da kažeš, ej, idem ja na njega, neću da te slušam šta si rekao, brate. I povučiš još jednog igrača tamo. Znači, to se tako ne igra i ne radi, brate. Na kraju krajeva, propao nam je Smoke Gank. Witch Doctor, da smo nastavili da ga jurimo i slušamo šta je pak rekao, verovatno bi nas odvukao u njihovu džunglu, da bi Bloodseeker mogao da nas ulta i X koluje, brate, i Dazzle da ih healuje i tako dalje. Gde uopšte nije bio dobar fight i ne bi bio u našu korist, što je mnogo bitnije. Također ni wardove nešto posebno nismo imali mnogo. I dosta je bilo rizično uopšte i prelaziti reku i kontestovati rune, s obzirom na to da oni imaju Templar Assassin, koji verovatno ima zamke na sve strane, koje daju vision, i mogli smo u ovom trenutku samo ovako da čekamo. Ovo je specijalan trenutak u meču, znači
poseban trenutak u meču koji sam hteo da vidite bez komentara, jer u tom trenutku je baš bio haos u timu. Znači, na mikrofonu je bilo opasno raspravljanje, napušavanje kurca sa jedne strane na drugu, bojanje, znači ovde totalno hteo, brate, da throwaway game, i mene je tiltovao i zbog toga sam se ovako nepromišljeno teleportovao na tower. Nisam mogao da znam da su oni svi tu smokovani iza, da imaju 3 blink daggera i ostalo. I evo vidite, praktično sam AFK, rekao sam ovde GG, well played boys, mislio sam da je game gotov. Međutim, uspeli smo nekako da zadržimo ovaj push. Timbersovu sa čekrama je stvarno jak hero i zbog toga sam ga uvek i birao. Mogu da pričam u posebnom klipu zbog čega sam radio i ovakav draft, ali to je za neko drugo vreme. Ipak vidi se iz svega toga zbog čega sam ja tako birao. Timbersov dosta dobar za ove pusheve, vrlo lako im uništavamo creepove. I sada kreće novi fight gde u jednom trenutku njih tri imaju Blade Mail i BKB on. Ja koristim multi. Taj ult je bio dovoljan da ubijemo ove Witch Doktora i Dazzle koji nisu imali BKB. Exa smo uspeli nekako isto da stignemo. I onda vidite ovaj proc na Bloodseekera. Uspeo sam da ga uhvatim slučajno. I nakon onog mog teleporta gde su me genkovali, nekako se vraćam u meč i znam da sam ovde baš dosta bio pukao i napsovao sam sve redom, brate, rekao sam kao šta je bre ovo sve, moram sam da pobedim svaki meč i tako dalje. Znači ovde sam bio maksimalno tiltovan, ne zbog toga što sam ja igrao loše, brate, ili što je moj tim igrao loše, već što je Bojan sa svojim pakom stvarao toliko nervozu u tim i unosio toliko negativnosti da jednostavno više nisam mogao da se fokusiram. Svašta sam mu pričao u ovom trenutku, pričao sam mu, brate, ja sam tebe zvao u tim da igraš, znači ja sam tvoj kapiten i ti ćeš da slušaš šta ti ja pričam, brate. A nećeš ti da pokušavaš sad u finalu, u 40. minutu, da preuzimaš ti tim, brate, i da tim ide da tebe sluša, kad uopšte i ne znamo, brate, tebe. I ne možemo ne da ti verujemo, niti bilo šta. Pogotovo ja nisam mogao da mu verujem, jer znam, znači znam da taj postupak i da taj gang koji on hoće, jednostavno je nemoguće da se uradi, ali on insistira na njemu i ljuti se što ga mi ne slušamo i što ne srljamo. Vidite da je skor uvek tu bio negde možda 2-3 kila gore dole, znači niko nije bio u ogromnoj prednosti, ja sam to gledao i na taj način sam pokušavao da održavam tu ravnotežu i da se borimo samo kada mi imamo mogućnosti da dobijemo taj fight, a ne da idemo smokovani čisto da rizikujemo, brate, na fight, ajde se borimo zbog toga što nemamo šta drugo da radimo, brate, i tako te logike. Evo ga još, ne znam ja koji ward po redu divordovan. Isto moram da pohvalim i Miranu da je dosta dobre wardove postavljala i u pravo vreme. Znači, jole, svaka ti čast za wardovanje, olakšao si mi posao mnogo. Ja mogu da wardam sam i da divordujem sam, ali ne mogu da pokrijem ogroman deo mape. Ovde vidimo još jedan gank na Templar koji koristi sve da pobegne, ali ja pričam timu, jurite ga, ne puštite ga da se vrati nazad. Evo dakle idem da mu presečem put, ne mogu da stignem brže, ali evo stižemo ga, pak ovde konačno me sluša šta mu pričam, baca lepo i ulti i sve. Jeste da ga ubija Templar, ali mi ubijamo i nju zauzvrat, ubijamo i Exa i ovde imamo sad u njihovoj teritoriji 4 naša igrača, s tim što su njihova 2 core igrača ubijena. Evo ga ovde moj ulti na Witch Doktora, sa ove heal i sa Glimmer Cape je dosta toga negirao, ali nije uspio da se izvuče i totalno smo ovde preokrenuli, znači opet stvari u našu korist. Odigrali smo dosta agresivno, samo zbog toga što sam ja pričao, jurite ga, ne stajite, jurite ga. Znači kada ga vidimo na mapi i 4 naša heroja ga genkuju i on pokušava da pobegne. Ne možeš ti odatle od protivnički tire jedan tower da pobegneš u bazu sam, brate. Čak i ako imaš blink i BKB i nevidljivost, aktivira 4 heroja i tu su ti na leđima, brate. Ne možeš. Možda pobegneš samo ukoliko ti igrači koji te jure jednostavno kažu neću da ga jurem više, idem da farmujem kamp, idem da uzmem runu, brate. Tako da mora da se znaju prioriteti u takvim situacijama gde takva mogućnost
ne sme da se propusti. Znači, uvek mora da se kazni takav protivnički potez. Vidite već da ovde devordujem ko zna koju ovu zamku od Templar Assassin po redu. Dosta mane i trošim na, na to devordovanje, ali uopšte mi nije problem da to radim, jer želim da se osiguram da nemaju vision na našoj polovini, a da mi imamo koliko toliko vision kod njih. Tako da, eno, imamo ward u njihovoj džungli na high groundu, ovde vidim Dazzle-a, vidim mu i iteme koje ima i vidim ga da je postavio ward. Taj ward koji je postavio u ovom trenutku, 45. minut se igra, noć je 31-31, mi nemamo tier 3 tower, imamo izložene barake na mid. Taj ward koji im daje ogroman vision na runu, na top runu, na ulaz u njihovu džunglu, na mid lane, na delimično naš ancient i secret shop, videli smo ga da je postavio, jednostavno taj ward ne sme tu da ostane. I sad ću ja da zahtevam od svog tima, znači da svi idu iza mene i da me prate da odemo, da devordujemo taj ward, jer je to mnogo bitno. Mnogo je bitno da kad vidite da protivnik u ovom stage-u postavi ward negde, da ga automatski odmah devordujete i skratite im 6 minuta visiona, znači free visiona, brate. Znači videli ste ward da je postavio i odmah idete da ga devordujete. Evo vidite, ja u ovom trenutku idem. Rekao sam sa igračima da me prate, jer vrlo lako mogu da me genkuju ako dođem sam da devordujem, tako da je bilo dosta bitno da oni tu budu i da mi čuvaju leđa. Evo je i zamka, i zamku uništavamo, znači nemaju više ni vision na runu, i uzimamo ward, tako da ovaj deo mape njihov sada pada u mrak. Međutim, treći Aegis za Cheez-om ide za njih, Bloodseeker ga uzima, ne znam ko je uzeo Cheez, ali znam da je ovde opet Bojan rekao na mikrofon, oh my god. Aegis, kao da je ne znam ja šta bilo, ja mu kažem, brati, iskulire, samo treba da ga ubijemo dva puta. Moraš znači da imaš taj pozitivan stav u tim situacijama, da ne shvataš to kao, oni su uzeli Aegis i Cheez i sad gotovo, GG, brati, mi nemamo šanse tu šta da više da radimo. Znači nije tako, nego samo treba da ga ubijaš dva puta. Eto. Sa takvim pristupom ćeš mnogo lakše da dočekaš fight koji ti stiže na izložene mid barake, nego da počneš da kukaš to, brate, šta ćeš da radiš. Takođe, rekao sam im u ovom trenutku, znači vidio sam Templara gore samog da ide, rekao sam, ako hoćete da pobedite ovaj game, pratite me. Znači, idite iza mene i pratite me. Tek sad se oni uključuju, kad sam im pet put rekao, brate, da me prate, evo vidite na minimapi kako se pomeraju polako, i tek tad odlučuju da me prate. Templar ovde baca iluzije. Ne želim uopšte da ovaj lane bude ispušovan. Uglavnom, toku celog meča ovaj lane smo bar imali u našu korist da ide, jer nisu ga previše kontestovali. Vidimo da su ovde svi smokovani iza mene, ja im kažem baitujem ako skoče na mene, znači tu ste iza. Mislim da je neko znao da ovde je neko bio, Templar Assassin je bilo, neko je rekao da se neko blinkova odavde. I ispušali smo lane i morali smo se vratimo nazad da defamo. E sad, ovo je još jedan propust, znači vraćamo se samo ja i Timbersaw i Mirana. Vidimo gore su Spectre i Puck. Spectre može sa ultijem da se priključi, ali još uvek nije, dok Puck se tek sad teleportuje. Evo ga, dolazi tu na mid. Timber sa Chain, ovaj svoj, ide, vrate, još pod Bloodseekerov ulti, ulazi ovamo u drva. Ovo je bio najgori fight u gameu koji smo igrali, znači najgori. I ovde smo mogli vrlo lako da prođemo još gore, brate. Znači, izgubili smo tri heroja. Ja, nažalost, nisam imao manu za ulti da uradim dva puta combo sa refresherom. Tako da sam ovde, tek kad sam stigao u bazi i napunio manu, uspio da ubijem Dazzle-a. I dosta njih sam ovde na low HP, brate, ostavio. Ali samo smo tu ja i Mirana, Bloodseeker me je ultovao. Nismo mogli da sačuvamo melee barake, nismo mogli da sačuvamo ni ranged. Jer Templar Assassin sa ovim Blood Rage-om od Bloodseekera, evo koliko mu je potrebno, 5 hita i odoše ranged barake. Tako da, mogu da kažem da smo samo bili srećni što nisu odlučili da u ovom trenutku pušaju još jedan lane i da nam uzme još jedan set baraka. Ali to bi bio prevelik rizik za njih, tako da pametno su odigrali.
Na kraju Timbers ovu seriju ponovo, ovo je bila jedina greška koju je, ja mislim, Timbers napravio u ovom meču. Znači, pod Bloodseekerovim ultom se chainovao iz našeg high grounda u džunglu koju nismo imali vision i čak još nije ni iskoristio Blade Mail u tom trenutku da bar nanese Bloodseekeru damage za to što će da uradi. Već je samo praktično otišao tamo i bili su ga odmah. I u ovom trenutku je game postao dosta teži. Znači, prvi i drugi meč koji smo igrali su bili dosta laki. Prošli smo, ne dosta laki, ali su bili relativno... Išli su u našu korist sve vreme, imali smo kontrolu. Možda smo u određenim situacijama gubili kontrolu ili tako nešto, ali smo uglavnom mi uvek bili u prednosti. I bilo je opušteno da se igra. Dok ovde, u ovoj situaciji, protivnici imaju ogromnu kontrolu u meču, znači imaju prednost od mid barake ranged i mele. Znači to je ogromna prednost, još su na dire strani gde imaju pristup svakom rošanu koji se sponuje i imaju ogroman map vision. Evo vidite, imaju ogroman map vision sa templarom i svojim zamkama, imaju znači i... ogromno područje za farmovanje. Znači mi smo ovde, evo vidite koliko imamo mapu dole, pinovani tu na dva kampa u džungli našoj, ne možemo da farmujemo ni Ancient, ne možemo da farmujemo ni one gore kod Secret Shop, ništa, dok oni sve to mogu da farmuju, još evo ih ovde kreću sa jednom strategijom koju ja ne volim da vidim iskreno, a to je pušovanje svih lane-ova odjednom, bez napadanja baze. To neće na nijedan način da pomogne da pobedite, a oni su probali na taj način ovde da nas pinuju u bazi i da nas pobede, da nas zatvore u bazu, da nam, znači, ispušaju svaki lane da uđe kod nas i onda na taj način kao da nas izgladne, da tako kažem. Međutim, imamo Timbera koji to brzo čisti, imamo Spectre koja voli da to farmuje, uopšte nije strašno izgubiti jedan lane u 50. minutu meča, pogotovo sa ovakvom kompozicijom koja je napravljena. Znači, prvenstveno sam i na to mislio dok sam draftovao, znači da ta kompozicija može da se nosi sa ovakvim situacijama, da Timber može to da očisti brzo, da ja sa Zeusom mogu da očistim, Puck isto može da čisti wave-ove brzo, Mirana sa Aghanim Scepter, Spectre naravno obožava da farmuje ove creepove, ništa joj ne fali. Evo vidite, ja ovdje ih puštam na low HP da budu dok ih ona samo last hituje, nekad ja uzem više, nekad manje, nebitno, ali bitno je da u ovom trenutku smo tu svi zajedno da farmujemo te wave-ove što stižu i da nas ne ubijaju. I dalje je tu prednost dosta minimalna, 34-32 za njih i verujem da su oni u ovom trenutku osjećali da su praktično pobedili i to, ali i dalje smo se mrdali. Spectre ovde nije baš dobro mikrovao iluzije da ih šalje, ove iluzije su mogle da izguraju još jedan creep wave. Evo vidite kako to radi Templar Assassin i u tome je razlika između određenih igrača. Ovo je sad opasan period igre, znači pala je noć, možda i nije toliko strašno na nekih 10, 15, 20 minuta, 30 kad je noć i kad se borite, ali kada je 50 i više minuta i padne noć, a vama su uništene mid barake, onda je mnogo rizično. Uopšte je rizično da u tom trenutku napustite bazu onako bez veze. Evo vidite, ja sam ovde povukao liniju. Znači, rekao sam im, vidite na minimapi, to je područje koje mi farmujemo, a ovo gore je područje koje oni farmuju. I da moramo da krenemo u neki gank. Evo vidimo ovde, znači ovde smo mogli možda ovog Dezala da uhvatimo, da smo imali bolji vid inicijacije, da je Puck imao blink i to, ali onaj buyback od malopre ga je onemogućio u tome da ima takav item. U svakom slučaju, nismo dali Dezalu da ispuša lane tako lako, sprečili smo ga, pokazali smo da smo spremni da se branimo i da uzmemo fight tu ako oni žele da se bore. Međutim, oni su i dalje ovde nastavljali sa onom strategijom da pušaju svaki lane odjednom. To možda može da radi u pubovima i u tako nekim gameovima, ali u meču gde se igra 5 na 5
ne možete da očekujete da tako pušate lane i da onda jedan heroj ode i da proba da defa sami da ga vi tu ubijete i onda krenete u bazu i rušite sve. Ovde smo smokevani, naš 4, to jest Miranin ulti, i vidim ovde da se nešto dešava, znači vidim Ward, vidim Bloodseekera, vidim Axe-a, sve ovo vidim, brad. I vidite reakciju mog tima, niko ništa ne reaguje i oni skaču na mene, ima double damage Templar i ubijaju me ovde vrlo lagano. Nemam buyback, nisam iskoristio ni ulti, doprinesem sa nekim damage-om, ništa, znači ovo je bilo strašno, izgubio sam i Game of True Sight, vidite. Nisam napomenuo malo pre da sam kupio gem, ali bilo je dosta zajebano, slaba reakcija i nismo se lepo postavili. Znači, prvo što nismo smeli da ulazimo u takav fight, drugo što mene su gankovali sa double damage X i Templar sa BKB-ima, možda je mogao pak da ih silencuje malo ranije, da im baci ulti pre BKB. Znači, vidlo se vision, znači vidlo se da se tu nešto dešava, ja pingujem, ali sad je kasno za to. U ovom trenutku sam gledao ko ima buyback, jer ako nemate buyback u ovom trenutku, to je to, brate, mega creepovi dolaze. Ovo je glif koji ja koristim na 10 HP-a towera, koji će malo da donese tu neku zabunu. Već doktor uspeva da ga uzme, da ga klikne, dok Timber tu pokušava da defa, ubija creepove, ali ne može mnogo više toga da uradi. I gubimo i top barake u ovom trenutku. Međutim, oni dajvuju, brate. Vidite, njih četiri, to jest, svi dajvuju, ovaj Templar čak prolazi i ovamo. I ovo je vreme kad se ja respawnujem. Imam Hex, imam Refresher, bacim dva ultija. Na Templara sasvim na to ništa nije radilo, jer je imao Refraction, ali Axe-a i Bloodseekera smo dosta lako burstovali. Dazzle je tu bio skoro na pola HP, kao i Witch Doctor. I ovaj gem koji je pokupio Dazzle moj pada, uzimamo ga nazad, ja ga uzimam, Strong uzima ultra kill i uspeli smo da se odbranimo, znači nismo ih tim vajpovali, ali uz buybackove i uz ovakav jedan fight da smo se baš ono potrudili da ih pobijemo, uspeli smo da vratimo, znači, game u neku normalu. Znači ovdje bi bilo mnogo opasno da nakon ovog njihovog fajta gde su nas pobili sve i gde su nam uzeli još jedan set baraka, da su svi uspjeli da se povuču nazad, da se teleportuju u bazu ili da oduzmu Roshana ponovo ili da farmaju celu mapu još narednih 10 minuta, to je bilo mnogo opasno i od toga ne bismo mogli da se comebackujemo. Međutim, mi smo ih počistili i odmah sam rekao, znači pušajte svaki lane. Ovdje smo na mid otišli nas 3, Mirana je ostala da puša gore top i bilo je vreme da im uzemo konačno ovaj Tier 2 tower. Skoro sat vreme u toku igre ovaj Tier 2 tower na midu uzijamo. Znam da ne možemo da uzemo barake, ne možemo da uzemo ni Tier 3 tower, nego se fokusiramo ovde dole na ovaj Tier 2 tower na bottom lane-u, gde kažem dođite ovde, mora uzemo ovaj tower, jer neće dođemo skoro tu, a i ako dođemo ponovo tu, ne želimo da se borimo protiv tog towera sa glif kao što imaju sad. I vidite da se ovde sad svi trude, čak i Bojan je krenuo tu da me sluša, kad je video već da nema šta da radi drugo, osim da me sluša. Počeo je da igra malo bolje, da tako kažem. Čak sam mu i rekao koji je item da pravi. Rekao sam mu da pravi Aghanim Scepter. Također smo se na početku dogovarali za Urn of Shadows da napravi protiv Templar Assassin. To je dosta bilo korisno u dva trenutka, gde Templar nije mogo se blinkuje i gde smo mu spržili Refraction mnogo brzo. Tako da, ne kažem, ja dosta sam kritikovao Bojana u ovom meču, ali smatram da iz te moje kritike treba da proizađe nešto pozitivno, da on uvidi neke svoje greške, da, ne znam, da respektuje moje odluke, a ne da bude tvrdoglav, brate, i da forsira nešto što nije dobro. Ali opet kažem da je isto i dobar igrač, znači zna da igra mid, zna kako se bacaju spelovi, možda je imao tu 2-3 faila gde nije mogao lepo da poveže spelove, ali pak je takav heroj gde baš treba budete brzi na prstima da to ostvarite. Još verujem da je tu i nervoza dosta uticala na sve to. Igrate finale, stigli ste ovoliko daleko sa novim timom i zaostajete dva seta ovih baraka odjednom. Nije baš lako.
Međutim, nisam se predavao, rekao sam sa igračima, ja sam pobeđivao i mečeve sa mega kripovima, tako da ne predajte se nikad, igramo do kraja, ako uzmemo i mega kripove, pravimo ovaj Vladimir Offering, pravimo Maelstormove, pravimo Shiva Guard i možemo vrlo lako da defamo. U ovom trenutku njihov tim pokušava da ubija Roshana. Ja pričam Spectre ulti, Spectre ulti, Spectre ulti. 4 ili 5 puta sam mu rekao da iskoristi ulti. I konačno me poslušao i prekinuli smo im ovaj proces gde su pokušali da uzme Roshana. Mene Bloodseeker uvek ultuje u svaki fight, evo vidite, X mi je stavio ovo sranje, nego sreće pa mene niko ne ovo bre fokusira. Ovde mi je Witch Doctorov kask prekinuo kastovanje ultija, ali samo na kratko. Ovde sve iteme što sam našao i ove wardove, sve sam ovo počistio i pobio, ne znam što su ovako bacili stvari na zemlju. Ali Roshan je konačno naš. Pazite situaciju šta se dešava u bazi. Templar Assassin koristi Boots of Travel i pokušava da retuje ovamo. Međutim, ovo je možda bio i glavni trenutak u meču do ovog trenutka. Gde Mirana ubija Templar koji dolazi da retuje bazu. Znači, vrlo lako je Templar mogao da uzme i da nam uzme ovaj zadnji tower što imamo i Ancient, dok mi ovdje uzimamo beznačajnog Roshana i da izgubimo meč. Međutim, Mirana je u tom trenutku bila u bazi na pravom mestu i uspjela da spreči to. Čak i da se buybackuje Templar, ne može da stigne da kontestuje Roshana jer nema Boots of Travel na cooldown su mu, ne može ponovo da se vrati da puša bazu našu i to je bilo sve od njih. Znači, ne mogu sad da kažem da su oni ovdje trovali game, da su se zajebali nešto. Više je ovo bila naša upornost i istrajnost i želja da ne dozvolimo njima da steknu tu ogromnu prednost sa još jednim Roshanom. Vidite da sam ja došao ovdje sa svojim creep wave-om, počistio sam ona dva katapulta i ostalo i krenuo tu da kao probam da pušam. Dok su Timber, Puck i Spectre bili gore, pokušavali da probiju bazu bez creepova. Znači to je dosta noobovski potez. I nije mi se sviđalo, znači nisu opet gledali gdje sam ja bio na mapi, nego su probali oni nešto na silu vrate da urade. To je sigurno Puck rekao, ajde idemo da pušamo bazu, ajde. Čak i ako kripovi ih nema nigde, ne može to tako. Jednostavno, te neke mehaničke stvari, brate, u igri ne rade na taj način. I ne možeš u žaru borbe da misliš, e sad sam, pobili smo ih, uzeli smo Roshana, brate, uzeli smo cheese, team wipeovali smo ih, sad će im uzmemo bazu bez creepovi, brate, pa ne može. Znači, zna se tempo koji mora da se ide. Ja sam čekao idealan trenutak, znači, znao sam da će oni protiv Zeusa da naprave BKB, X može da napravi BKB, Bloodseeker, Templar, to je dosta za očekivati. Ali sam isto također očekivao trenutak da će taj BKB njima da ima samo 5 sekundi cooldown. I onda kad krene fight, oni će automatski inače da bace BKB, da ih zaštiti od Mirana, od Paka, od Timbera možda, od verovatno mojih spellova i tako dalje. Ali ja ću da se čekam tih 5 sekundi da prođu, mnogo je lakše da prođu 5 sekunde nego 10. I onda nakon toga ću da izbacam full combo, znači ulti sa refresher, sa 2 hexa i sve ostalo što idu 100. Znači to mi je bio plan i čekao sam taj trenutak. Ovo je krenulo da bude taj trenutak. Vidio sam Exa da ide, prekinuo sam u blink sa ovaj prvi spell, namerno. Znači vidio sam da je hteo da se blink koluje na mene. I ovdje sam rekao, ajde, Ex napravio fail, krećite. I evo, krećem ovdje, bacio BKB, hteo sam Witch Doctor ovdje da mu prekinem ulti. Međutim, nekoga je julovao. I opet, nakon svega ovoga, mogu da kažem da smo dobro prošli, Dazzle se izvukao odavde, pobeža nekako. Ali smatrao sam da smo ovdje pobedili mnogo jako. Znači i ovi što su pobegli, pobegli su na low HP i sa cooldownovima, na spellovima i itemima. Dok smo mi i dalje imali Aegis i nakon tog fighta ja sam odmah otišao na mid. Kupio sam novi item, uzeo sam Boots of Travel i uzeo sam, osim ovog Hexa, uzeo sam Ghost Scepter. Znači ovaj item da sam imao mnogo ranije, verovatno bi mi pomogao da preživim one genkove od Templar Assassin kada me je burstovala 2 ili 3 puta vrlo lako. Samo da sam imao ovaj Ghost Scepter ranije, mogu sam to da izbegnem, međutim nisam teo da ga uzijam rano, ja sam teo da žrtvujem, znači, taj gold za bolji item, da uzem pre njega, Sight of Eyes, ili da imam za buyback. A nisam teo čisto da imam Ghost Scepter da se spasim ako me genkuju.
Znači, razmišljao sam malo unapred i mogu da kažem da je to bilo ispravna odluka i izbor. Oni se ne buybackuju, vidimo tu da ih konačno mi pritiskamo, međutim i u ovom trenutku ne možemo da im uzemo high ground. Znači, dolaze tu svi pet će da defaju, imaju Manta style, imaju BKB, su im sad off cooldown i sve, ali imamo Aegis na Timbera, još nekih možda minut, ja kažem Timberu, Timber, baituj, znači mi smo tu iza tebe, baituj ovde u lane-u, i Timber baituje, brat. Međutim, šta se sad događa? X skače na njega, odmah ga ja heksujem. Ovaj Witch Doctorov kask, brate, me sprečava da kastujem multi, ali nisam naneo neki damage Exu i možda Blood Seekeru su imali BKB, ali dok ovaj Witch Doctor je bio na low HP i Dazzle, mislim, to je bio ogroman damage. Spectre je odmah to propratila sa svojim ultijem i evo ovde sečemo i Exa. Sad kreće onaj pravi battle, znači final battle. Vidite da su svi tu i da svi napadaju barake, zbog toga što sam ja ovdje insistirao da se ne dive-uje, nego da se fokusira objective. Evo ga, X na mene skače, znači mogu da skoče na bilo kogo će, kogo da je hteo, on skače na mene, dobro. Dobro. Ubijamo i Templar, X više nema buyback. Mene Bloodseeker, evo vidite, tu juri i odmah se ja teleportujem nazad. Imam 5k gold i svega ovoga, kupujem Boots of Travel level 2 i za 35 sekundi mogu da se vratim nazad u fight. Spectre se buybackovala, nisam bio siguran da li je to bilo dobra odluka, ali sam i dalje nastavio da pratim šta se događa u bazi. Znači, Bloodseeker se tu nešto mota, evo ga koristi BKB. U ovom trenutku taj njegov BKB je dosta kratak i plus spellovi koje mi imamo prolaze kroz taj BKB, physical damage od Mirane, Spectre i Blade Mail od Timbera i ostalo će da radi. Još sam protiv ta tri heroja ne može baš da se odbrani sa BKB-om. Buybackovao se i on, Witch Doctor se respawnovao, ja sam za to vreme stigao da se vratim nazad u fight. Povukao sam ovaj creep wave, što bliže ovamo, Mirana ubijaju. Evo ga, Hex stiže, dosta dobar item. Ovde sam probao da na neki način sprečim ovaj teleport, ali nisam mogao. Zatim sam ga heksovao. Dosta ključni heksovi koji kupuju vreme. Ubijamo Bloodseekera opet nakon buybacka. Tako da u ovom trenutku znamo da oni imaju samo tri heroja na raspolaganju da se bore s njima. Ovde vidimo dosta jedan clutch Grave od Dazzle-a koji uspeo da spasi Templara. I gde ovde ja čak i previše dive-ujem da probam da ga ubijem. Mislim da je neko pričao, gledaj ga koliko ima malo HP, ubijte ga, ili nešto na tu foru da je bilo, da sam ja probao to da radim, ali nije bilo ispravno. Ovde znam da dolazi X, heksujem ga, X is a pig. Ali opet na mene skašu. Koristim Go Scepter i provalite ovaj kask od Witch Doctora. Najduži kask u istoriji Dota 2 igrice, znači je ovamo došao i prekinuo mi ovaj teleport. Znači, neverovatno. Ovo ću morati da rizikujem i da... Jel, ajde, možete u klipu da usporite i da vidite kask odakle je stigo i odakle ga je kastuo Witch Doctor i kako mi je prekinuo ovaj Ghost TP. Naravno, imam buyback, tako da nisam pretjerano zabrinut. Uzeli smo i mid, Spectre ovde dokrajčuje ove bottom barake i samo Game of True Sight što sam izgubio. Međutim, to nije veliki problem, evo ga BKB na Templar, vidite koliko kratko traje, više i nema charge. Spectre nakon buybacka se vraća nazad u bazu i u ovom trenutku je meč stavljen pod našu kontrolu. Vraćana je naša prednost i samo smo u ovom trenutku trebali da sačekamo malo, da se sve lepo složi. Da vidimo ko ima buybackove dostupne, kome koliko fali golda za novi buyback i ko ima cooldown na buyback. Jer u ovom stadijumu igre buyback je najbitnija stvar koja može da vam omogući da pobedite ili da vas natera da izgubite. Videli smo da su protivnici dosta glupo iskoristili buyback,
znači i na Exa i na Seekera. Jedino Templar što je uspeo da sa svojim buybackom preživi, to onako što ga je Dazzle graveovao na 1 HP, ali to im je na neki način produžilo meč ovde i dalo im nadu da mogu da i dalje pobede. Znači sad u ovom trenutku je velika bila promena u psihičkom stanju, da tako kažem, gde su oni tokom celog gejma bili delimično u prednosti i onda u trenutku kada je gejm trebao da se pobedi, mi smo ih raznjeli u bazi. Sa svim mogućim buybackovima koje su mogli da iskoriste, mi smo i dalje uspeli da im probijemo bazu sa dva lane-a down koje smo imali i da ne samo da im probijemo bazu, nego da im uzemo dva seta baraka. Nažalost, oni uzimaju još jedan Aegis zbog ove prednosti na dire strani, ali kao što rekoh malo pre, nije toliko bitno u ovom trenutku. Vidimo da Templar uzima i Rapier i sve što možemo sad to je da čekamo ovde u bazi da oni dođu kod nas. Jer mi se nigde ne žurimo, znamo da u ovom trenutku smo u ogromnoj prednosti, znamo da smo se vratili, napravili ogroman comeback i da sve ovo što isfarmujemo, što dolazi kod nas, će samo da nam omogući da još budemo jači i da još lakše dobijemo fight. Rekao sam ovde da se postave wardovi na mid i na top. Međutim, nije bilo vremena za to, Bloodseeker pod haste dolazi. I pak konačno koristi ulti na vreme. Znači, nevjerovatno. Ovde konačno iskoristio ulti na vreme. Vrlo lako burstujemo i Dazzle-a i Witch Doctora. Borimo se kod nas i Witch Doctor, oj bre, Bloodseeker gubi i Aegis ovde. Vidite kako ga polnujemo, znači ubili smo ga kao ništa. I ja ovde malo više divujem nego što treba, nisam znao da ima Rapier Templar, iz dva hita me ubija, ali to je bilo sve što su oni mogli da urade. I kao što već znate, ukoliko gledate moje klipove, nije mi problem da se u ovakvim trenucima žrtvujem za tim, da izbacuju na mene sve što imaju, a da za uzvrat moji saigrači urade ovako nešto. I onda konačno moj buyback je tu. Baza njihova je otvorena, nemaju više mogućnosti ni za njihov buyback, ni za bilo kakav preokret. Ovde slavim sa svojim ultijem i refreshovam i na ovaj način ja, Jole, Bojan, ovaj Bosanac i Strong Makedonac osvajamo naš prvi battle kup u kome smo ikada učestvovali. Inače sa ovim stekom sam igrao 5 mečeva u Captain modu, 2 mečeva smo igrali za grevanje i kao proveru pre ovoga, čisto da vidimo ko igra koju poziciju, ko kako igra, kome kako radi mikrofon i tako to, i pobedili smo 2 meča, znači u Captain modu, i onda još 3 ova naredna u ovom kupu. I sat i 10 minuta je trajao meč na kraju. Vidite i sami ovde šta sve ima. Ne može da se vidi onaj dalji deo kada se ovo završi, kako izgleda ona animacija kada osvojite kup i to. Nažalost, to se ne vidi u replayu, ali ono što mogu da vam pokažem, što sam dobio iz ovoga, to je ovaj Summer 2016 Battle Cup Pehar. I vidite kako izgleda ovde ova kao notifikacija da ste igrali kup uopšte i da ste ono prošli sve pobede i šta još ima nešto, dobili smo po jedan level za ovaj profil badge, takođe smo dobili ovde ovu ikonicu da smo trenutno šampioni evropska divizija tier 5, znači taj tier 5 ne znači da nam je MMR loš, nego da je praktično na dva levela od ovog najvišeg, najviši je 7. I evo ga tu taj pehar što se vrti. Nažalost, nismo dobili Battle Pass levele. Vidite, sam 66. level. Treba, znači, tu još 15 levela da se dobiju. I bit će iz njih, znači, jedan spin, jedan Immortal Treasure i možda ću uspjeti do narednog spina da stignem ukoliko kompletiram ove achievemente i questove, tako da bit će još giveaway-a, drugari, ne brinite. Znam da se brinete što više nema giveaway-a, ali stvarno nemamo dakle.
ne znam više ni ja šta da kažem, ispričao sam toliko toga, evo možemo da vidimo, tu je i novi Arcana Vault, da vidimo kako je prošlo dalje, to jest ko je prošlo dalje, Pudge je pobedio Svena, ubedljivo, Juggernaut je pobedio Embera, ubedljivo, Slark ne toliko ubedljivo, ali je pobedio Windranger i Wisp je apsolutno zgazila Wraith Kinga. U ovom trenutku vodi Juggernaut i Io za Arcanu. Ja sam mislio da će Pudge ovde da vodi u odnosu na Juggernauta, ali već ću da glasam za Pudge-a, ću mu dam 10 komada. I će dam ona Io, brate, isto 10. Čekaj, brate, ovde se dodaju. Možda sam mu dao i više, ne veze. Eto mu, jer hoću da Io bude u finale, ali očekivao sam Io i Pudge, ali iz ovoga kako je krenulo gledat će da bude Io i Juggernaut. Dobro, znači to je nešto novo što ovde možemo da vidimo i eto, šta još da vam kažem, znači niste mogli da vidjeti ni onaj effigy što se dobija za za osvajače Battle Cup finala, jer ni to mi nije stiglo, ja sam napravio svoj effigy. Evo sad ćete da vidite kako izgleda. U čast Zevsa, evo vidite, napravio sam ovaj novi Legends of Dota Battle Cup win. To će ostati zauvek tu upisano. Nadam se da vam se sviđao game, da je ovo što sam sve pričao imalo nekog smisla i da je uticalo na neki način na vas i na vaše razmišljanje, da shvatite kako je protekao taj finalni meč. Verovatno ima tu još dosta stvari o kojima mogu da pričam, ali jednostavno ne može sve da stane u jedan video. Tako da, drugari, od mene toliko za sada. Naravno, moram da napomenem, ukoliko vam se sviđao klip, stavljajte like, šerujte ga, dajte podršku. Ne da to mnogo znači, brate, niti bilo šta, nego čisto da vidim vaše reakcije na sve to. Naravno, ako vam se ne sviđa, dislajkujte ga. Ako vas maram, unsubscribeujte se. To je to. Doviđenja i prijatno. I happy gaming, naravno.